Dakle, ta priča o jednoj koloni možda ima smisla sa aspekta ako je ideja srušiti Vučića. Ali s druge strane, ona nema nikakvog smisla jer bi onda svi ti ljudi morali nama da objasne. A čekajte, vi ste već bili u jednoj koloni. Imali ste već dva saveza. Jedan je bio savez za Srbiju, kako s drugi on je zvao. Ne mogu više ni da se setim, nebitno je. Znači, pa što ste se rasturali? Pa šta radite vi s nama? Kako je sad to ponašanje? I tako da ja, nažalost, ne verujem u to da će oni da se dogovore oko nečega kako bi, jel te, izašli ako jedna lista vuče obaranje ove vlasti. Ja ne verujem da će se oni to dogovoriti. Na drugoj strani, mislim da svi oni mnogo kalkulišu o svojim pozicijama i da nema tog okupljenja oko tog jeste zajedničkog cilja.